Astri? Da, da ćemo uzeti snaps. Stvarno, a šta je snaps? Snaps su petarde. Male petarde. Da, staviš na pod i onda skačeš, a svi ćemo uzeti po 4. Stvarno? I svi ćemo presnuti na pod na jednu hrpu i svi ćemo skačeti. Svi ćete da skačete? Da. Pa hoćete reći drugarima da to se može kupiti? Da. U dio komerc radnjama? Da, i to je čarobne. Jesu to čarobne petarde? Da. One se ne pale. Da, pucaju na udarac. Ima, ovi vidite kakve radnje. A, imaju ovdje svakakve petarde i rakete. Imaju puna petarde, a najjače su ove mali snaps. O, i sad ćemo da pucamo snaps. Idemo napolje, drugari. Šta to pravite vas dve? Rafal, rafal. Sa čim? Snapsom. Sad ćemo Hajde. Op. Je li bilo zabavno? Da. Vi imate neke čarobne patike? Da. Jesu to neke čarobne patike? Da. Pucaju. Ajde da vidimo koju još boju imate. Ja ne mogu imamo žutu, sad ćemo ipak žutu.